Ovdje sam sedeo, baš ovako, držao sam glavu dole i držao sam ruke na glavi. Pogledajte ga. Gledao sam dole grad. I niz ulicu ovu. Završio sam trening. Mnogo mi je bilo teško. Nisam imao para za protein. Bilo mi jako teško. Hteo sam da odustanem. Težak mi je bio trening taj dan. Sve mi se smučilo. Imao sam 74 kg. Juniorska kategorija. Spustio sam glavu dole. Slavoljub izašao iza mene. Ovako stao. I vidio da mi je teško. I rekao mi, šta je? Ja kažem, ništa, brate. Jel ti teško? Ja kažem, nije. On meni kaže, a nije ti teško, a? Ja kažem, nije, brate. On kaže, super. Odlično. Aj sad idi trči. Ja kažem, gde ja trčem? Kaže, idi trči dole, niz ulicu. Pogledam, ustanem. On je stajao ovde. Evo, tu. I ja mu kažem, jel da trčim? On kaže, trči. Ja kažem, dobro, trčat ću. Iz ulicu. Ovo ovde, dugu ulicu. Mrzim je. To je ova duga ulica. Mrzim je. Trčao sam. Na dijeti. 50 grama ugljenih hidrata. Ja, dete. A više boli kad trčite dole nego gore. Mnogo je teže trčati niz brdo. I onda sam se okrenuo odozdo, odakle idu kola, i vratio sam se. I došao sam ovde ispred njega, on me čekao i gledao. Ja ga pitam, jel treba još? Jedva zadihan, jedva se uvučem. On meni kaže, ne treba. Ja sam čučno ovde ispod, baš. I on meni priđe, zagrle mi i kaže, tako se postaje šampion.